I to se podkriva i bit će igraonica. Igraonica, da obradujemo naše molitelje. Ovo je bilo s ovom da se ne koriste. To ne funkcionira. Sve. Sve je to ušlo kako mislim treba. To je ti 12 ih milijuna. To je izazov da se uradi. Malo te ne novi vrtić praviš. Pa u Bambi imamo 4 radne sobe. Koliko će biti proširen vrtić na Mojanč? 4 radne sobe na ovom spratu. Mislim kvadratno koliko? Dole 800 se rade 800, a dole sad ne mogu tako da kažem. Jer mi straje cijele godine, kad noću možemo da... Thank you.